Izpada se mi ljudi dobrodošli u prvu epizodu iz šokiranog serijala Minecraft preživlja. Kako mi je drago. Uzet ću preživljavanje. Yes! Od mape. To je moj svet. Znači, ako hoćete moj svet, znači link od mape 100%. Ovako. Što mi se gadi. Plašim se da snimam, sramate mi. Ajde, kako moćne lokacije, vidite vi ovo. Kakvi čestovico, koji se sjećam što sam našla. Još ne mogu sam vremenu stiku. Vidite kako mi je to lijepo, Minecraft. Hvala. Idemo ponovo bez teksture, a ja sam u ovom videu isto htjela da napomenem da ćemo sad snimati bez introa iz razloga što mi se ne snima sa intro. Šalim se. To je iz razloga što FPS, ali sam da nađem ono Frost Chest. To je, mislim, ovako već bolje. To sam uradio, da uzmem chest. Sad ćemo da nacepam malo drva. Ovako, kao što ste vidjeli u prošloj epizodi, je tu bio moj drug koji se zove Marko, Crazy Alien MB. Dobro, prezir se Bučić pa je stavio MB Marko Bučić. I eto, ja sam vam stavila link od njegovog kanala. Pa ja sam se sad trudim da budem ono opušteni dok snimam klipove, jer sam ja u komentare napisao ono dole. Napisao sam da budu opušteni, jer kada pogledate one bolje youtubere, oni su toliko opušteni, to im je kao da pričaju s devojkom. Epizod Skyward, sad ćemo da uzmemo Belagovku u Mentalik. Igrat ćemo i jednu mapu koja se zove Standard Craft. Mislim, zove se Raft, ili ako zovem Craft. Tako me nervira kad nekako misli da može se dobije Uznatavića. Da se dobije u ovom chestu, na početku kao bonus chest, da se dobije onaj glupost pre dijamantski mač. Vero je moj najbolji drug. Ja imam dva najbolji drugara, Crazy Alien MB, jednog dečka koji nema kanal, da se Maksim. Htjela sam jedan klip u školi da sam danas dežurao, pa sa Crazy Alien MB, da sam jesnije dežurao, zato što sam youtuber i zato zajedno dežurao. Htjela sam da kažem, ako me niste čuli, lepo bit će i dole prevod. Mislim, šalim se, naravno da neće. Nego ja rušim drvo, zbog toga sam zbuljen. I'm chopping drvo. Imam 31 komad. Sad zasignulo mi dosadno. Što me gledate kako ja sečem trees. Znači, ako vi ne znate engleski, Minecraft vam ne vredi ništa. Mislim, možete vi na srpski da podesta, ali ja pričam engleski. Mislim da negdje u šta saplinga. Mogu vjerovat. Nosi ti meni nećeš pa već bolim. Šta sam ja sve kupio? Tri drveta sam je dao. Crafting table. Sve ovdje. Mi treba malo kamenja. And free. Tako sam to da snimam ovo preživljavanje, ja sam već 2 puta pokušala da su me uvijek neko prekine. To je strašno loše s njihove strane. Kako da me prekinuo.
Ovako sam, u mom pokušaju preživljavanja, sam mislio... Ako ponovo propadem, znači, prekidam preživljavanje. Ja ću da im flyer u prvoj epizodi. Šta se ovdje dešava sa mnom? Ne znam. Sad koji sam srećan, da sam presrećen. Šta sve našao? Vidite ovo! Samo što meni treba ugalj. Da bi sve to pretvorio u iron. On je pravi iron, inget. I ovdje ih ima još. Okej, nema više. Hvala Bogu. Jao, kako vam je. Trenutno tamo zveci u Andrijan, jer kako znate ko su ti manijaci. Ću da ih ugasim iz imata. Što to moja keva gleda? Keva, ugasit. Kako se na Irona naš? To glas, ti mi se iz ognja pika. Vidi mi još Irona. Stram te bilo. Vidiš me, nisi to ja. Vidiš, ako me nisi video, moraš imati malo bolje oče. I ugalj mi treba. Tačno. Ipak mi treba i ugalj. Znači, koliko ja imam Irona za sad? Imam 29 komada, to mi je više nego dovoljno. Samo mi fališ malo Irona da imam i za alate, i za sve što mi duša želi. Koliko imam sad uglja? Već 13. Ovo je najbolje preživljavanje koje sam ikad dobio na poklon preživljavanja. Ako je to uopće preživljavanje. Pričam gluposti, ja to nisu gluposti. Malo da napravim neku opremu. Ako sam imao nešto skeletona ovdje. Da mi uđe ovdje. Ako mi je vidio ovaj miš što me zibala. Ladno. Vidi ti što stojiš tu. Old MacDonald had a farm, Okej, bo je prawie szeroko. Za malo. Imamo se kjer baš briga. Okej, i sada se malo sklonim iz ovog šumskog predela. Idemo kako ću predela. Crpim još malo ove breze, imam samo 12 komada, isto ću kod 30. Tako nešto. Što, tek sad getting wood? Oj. Moguće da mi vi zvecaju nad glavom, šupačem kako mi ne vidu. Jao si, to nije tvoje. Mislim, ja sam sam na svijetu. Ja sam sam. Da nisam. Cancel it. Ja sam sam. Dođe malo. Mislim da su toliko blizu. Ja sam cijelu armiju potrošio. Sam bavio oko 60 nešto komada. 34. Život! Koliko sam 30 komada. Jubre. Za pečuke. Šta sam sve uradio ovdje? Možda nekad neću pečuke da dobijem. Jesam bljaden uravnina. To je ono što traži sad na. Znači neko da ovdje nema tačni peka. Kako imam 30, 34, 30, 34. Šta se ovdje dešava sa mnom? Imam je moć ovdje zaslavim se ovdje.
Neću neku posebnu kuću da napravim. Za 4 bih napravio jednu kuću na drvetu. Iznad. Kada sam mogu malo brže da restauram zemlju jer im jednu ideju. Jednu ideju, ali samo jednu. Ali zato ću morat da potrošim malo moguću drveta. Ima što sam skupio pola sata. 30 puš, pećinic, nema rudu, sebi putem nemoć. Ali ipak neću vremeti to što sam htjela. Hvala ću ovdje nemoću. Će biti plata nova. Tamo. To za početak će im biti velika i to previše. Tako, vidjet će ovako. Još malo mi fali drveta. Ali viš, kontrolijem tehše pek. Jao, šo bre! Vidite kako mene miš nervira, onaj miš da se mišuje. Da vidimo samo što još na sajtu. Znači ove epizode da mi bude nešto duga. I što sam vam slučajno kliknuo. Cancel bre. I dobro ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Hvala što ste gledali ovaj video. Vidimo se, ako se vidimo, i vidit ćemo se. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao!